muzika je sve na svetu. Pesma koju sam ja napisala, a najviše me nekako oslikava, opisuje... Ovo je tako teško pitanje. Pa možda ovom koju sam započela emisiju Ljubav, jer vrlo jasno govori o tome kako ja doživljam ljubav. Dakle, ljubav je? Sve. Sve na svetu. Da. Najsrećnija sam kada? Kada komponujem. Kada kažem majka, u meni je? Sreća i bol. Isto. Najvažnija stvar koju me je naučila? Ljubav. I u budućnosti nastojat ću da budem kakva? Bolje.